Svetlana Dragijević, majka Dejana Dragijevića, koji je javno označen kao ubica Danke Ilić, dvogodišnja devojčice iz Bora, jutros je porazgovarala kratko sa novinarima nekoliko beogradskih redakcija ispred kuće u selu Zlot, a onda ispričala da bi više volela da neko je ubio nego što joj se preko noći život pretvorio u pakao. Kamo sreće da me neko ubio ili sam umrla nego što sam osramoćena. Moj deki nije ubica i to potpisujem životom, ne 100% nego 2000, milion, 2 miliona posto. Rekao bi da jeste, da ga ne bi ubili batinama policajci. On je bolestan, nedavno je bio u banji. Dejan je dobar čovek, on ne bi mogao da digne ruku na dete, rekla je vičuđi Svetlana. Tvrdi da ne poznaje drugog optuženog Srđana Jankovića, koji je prema izveštaju iz istrage bio sa Dragijevićem u automobilu kada je kolima udarena devojčica, i da o njemu ne može ništa da kaže, ali bez trunke srama priznaje da smatra da je njemu namešteno. Našli su da optuže ljude koji nemaju nikog da im čuva leđa, nemaju decu, a nisu ni ženjeni. Mene su uništili, uhapsili su mi oba sina i muž. Dalibor je umro od stida i sramote. Verovatno mu je srce otkazalo kada je shvatio da sa njima ne mogu da se bore. Sada mogu da kažu šta god im se naredi ti što utvrđuju uzrok smrti, šokirala je Svetlana svojom izjavom. Dan kada je nestala Danka Ilica, porodičnog imanja svoje ujčevine, gdje je boravila sa majkom i godinu dana starijim bratom, Svetlana kaže da ni po čemu nije bio poseban za Dragijeviće. Deki je došao sa posla oko 3:30, seli smo da ručamo u Letnjikovcu. Ponašao se normalno i pošto je jeo, legao je da odmori kao i obično, ispričala je majka prvo osumnjičenog za zločin koji intrigira Srbiju već 17. dan. Svetlana je također govorila da na dan kada je sahranila mlađeg sina Dalibora 40, iznenadila nas je sa onim što je tada mučilo, a rekla je da ima finansijske probleme, da nema pare za porez, struju i druge dažbine. Danas je rekla da treba da plati advokata kojeg je angažovala za supruga Radoslava osumnjičenog, da je pomogao sinu Dejanu u prikrivanju tela devojčice. Zašto je sumnjičio se i njegov mlađi sin Dalibor, koji je pre 5 dana preminuo u pritvoru u Boru. Gotova sam, treba mi 1000 evra za advokata. Dejan ima nekog koga su mu dali, to je jedna devojka, žena. Valjda neće tražiti da joj se plaće. Ona treba da istera istinu i da pokaže da moj deki pod batinama rekao je šta nije učinio. Upitana za mišljenje šta se desilo sa telom Danke Ilić i da li zna koja bi to lokacija mogla biti tajna za njenog sina Dejana, Svetlana razljutila se na novinare i šokirala svojim stravičnim odgovorom. Ta devojčica Danka je živa, majka njena je kriva što je dete nestalo. Ona je prodala i zna gdje je, rekla je besramno majka Dejana Dragijevića.